Bitno je tokom leta pripremati decu za početak školske godine, naročito kada se radi o predškolskom uzrastu, da negde prihvate da moraju da postoje rutine u toku dana, da postoje neke obaveze koje se moraju ispunjavati, naravno shodno njihovom uzrastu. Osim ovih unapređenja kognitivnih sposobnosti dece i veština. Kada govorimo o deci školskog uzrasta, desi se da deca tokom godine nisu savladali nešto od nastavnog gradiva i onda je neophodno tokom leta, naravno uz dovoljno vremena za odmor, igru i razonodu, obezbediti im na neki način da ponove gradivo, da prosto utvrde ono što su već naučili, a negde im pomoći da prevaziđu neke probleme koje su imali tokom savladavanja gradiva. Tako da mi u našem centru za podršku porodici često tokom leta organizujemo razne kako edukativne, tako i kreativne radionice, zatim negde i individualnu podršku deci da savladamo nešto što mu je stvaralo poteškoću tokom prethodne školske godine.